Evo, dragi moji, danas ćemo da pravimo jedno zdravo jelo. Evo, kao što vidite, ispred mene imamo blitvu, imamo luk crni, imamo tikvicu, ali samo pola tikvice, tri male mrkvice, ovdje imamo bademe koje ću da samaljem i ovdje imamo kvinoju. Ja kvinoju ovu mešano, onako trio što se zove, kupujem uvijek tu u DM-u, znači navikla sam se nekako na te nemačke radnje, pa još uvijek nastavljam i ovdje Lidl, DM i tako to. No nebitno, možete da kupite znači gdje god bilo te kvinoje, ne mora da bude takva, može da bude i ona obična, važno da je kvinoja. Kvinoja je jako, kao što znate, jako dobra, zdrava, puna vitamina, minerala, to sam već ispričala u nekoliko videa pa ne želim više da ponavljam. I treba će mi paradajz, sveži paradajz, nisam ga sad ovdje iznela, inače imam moj sveži paradajz iz bašte i... Sad prvo što radimo, prvo što ćemo da uradimo, to ćemo da očistimo ovu blitvu, znači da je operemo, očistimo i poparit ćemo listove samo sa vrelom vodom, znači to će nam biti sarmice, inače pravim sarmice danas. Ovo ćemo da izrendamo, mrkvicu isto da izrendamo, kao što sam rekla, ovo ćemo da sameljemo, kvinoju ću da skuvam jedno 10-15 minuta, onako da bude da se skuva i to je to. Ajde, idemo sad da radimo, da ne dangubimo previše. Evo, blitvu smo očistili, mislim oprala i očistila sam i sad samo prelijemo znači sa vrelom vodom. Ona se mora tako malo popariti da bi mogla lakše da se pravi sarmica, znači da se uvija sarmica toga. Eto. I to nemojte da držite dugo, samo minut do dva, to je dovoljno, tako u vreloj vodi. Vino sam već stavila da se kuva kao što vidite. E sad da vam kažem još jednu novost u vezi mene, znači ja od sada, mislim ne od sada nego već duže vreme, koristim znači sve na vodi. Što god pržim, što god radim, što god kuvam, kuvam na vodi. Zbog toga, znači odmah ću vam reći razlog što mi je masnoća povećana na jetri i ovaj holesterol. Ne znam od čega, stvarno mi nije jasno pošto ne jedem ništa masno. Ali nema veze. Znači ja kako sam to saznala, ja sam odmah pokrenula se, kako bi ja to rekla, ja sam se pokrenula i odmah da počnem da spašavam sebe. Znači ovako stavim luk, to je većina mi tako ljudi koji poste, mislim žene ljudi koji poste na vodi, ovako prave jelo. Znači ovo je isto kao post na vodi. Stavimo vodu i popržimo, mislim popržimo, izdinstamo ovaj luk sa soli, malo samo soli stavite da bude onako staklast. Vidjet ćete već kako će izgledati kad bude gotovo. Znači mrkvicu i ovaj tikvicu radimo na ovo rende malo veće. Vi možete i sa mašinu. Evo sve sam izrendala, badem sam samlela, znači ova kvinoja, da pokažem. Kvinoju sam skuvala kao što vidite, sve je pripremljeno i sad luk samo čekamo da se izdinsta. Idemo dalje. E sad da vam kažem isto šta ja na kraju uradim, pošto sad sve na vodi radim, znači na kraju kad kuvam čorbi ili bilo šta, ja na kraju tek dodam masleno ulje. Pošto imam neko čisto masleno ulje koje sam dobila sad u Murteru kad sam bila, znači toliko sam oduševljena da mi stvarno ne treba uopšte više ni obično ulje, ni ne znam nija kako ulje, znači ni da pržim na to, ni ništa. Samo dodam na kraju i stvarno dobije ukus kao da sam pržila na ulju. Eto pa ako želite da poslušate moj savjet, uradite tako. Evo luk se ispržio kao što vidite, omekan je i sad dodamo najprije ovu mrkvicu. Znači najprije mrkvicu dinstamo. Zatim za par minuta dodamo i tikvicu i opet dinstamo par minuta, nemojte previše jer povrće kad se dugo dinsta ili kuva nije toliko, znači izgubi sve svoje vitamine. E sada ćemo da stavimo kvinoju, znači kao što sam rekla kuvanu, da me ne pitate u komentarima da li je kuvana. I dodajemo badem ili orase, znači stavite po vašoj želji šta vi želite. To nam je umjesto mesa. Začine dodajemo samo biljne, ono što imate, znači ja imam bosiljak, majčinu dušicu i peršun. So naravno i biber stavite po želji. I to je to, sad ovo samo izmešamo i možemo da punimo naše sarmice. Probajte samo ukus, da li je dovoljno slano, da ne bi se posle zeznuli. Ja ću da pečem u rerni, znači u rerni ću da zapečem.
A vi možete da kuvate i u šerpi, samo dodate malo vode i paradajz koji ću vam pokazati, znači samo unutra bulet ću ga napravim sok, samo tako od paradajza, znači nikakve začine, ništa, samo soli malo stavim i prelijem preko toga. I to se samo tako zapeče. Sada uzmemo jednu kašiku i možemo da punimo naše sarmice. Znači punite ih isto kao i one kad pravite, onako umotate lepo, stavite sa strane i stavimo, napravimo male sarmice. Ja. E tako. I slažemo tako jednu po jednu. Pa koliko ispadne. Znači ovako. Evo ovdje kao što vidite imam dva velika paradajza. Organska, domaća iz bašte. Sam sad dodala 1 deci vode otprilike tako da, ima, da bude onako što ređe. I evo, sarmice smo složili. E sad ove, izvinjavam se, ove repove, kako bi ja rekla, od ovog što ostalo, to nemojte bacati, nego stavite tako tu sa strane, pa neka se i to zajedno tako kuva sa tim. Ovo smo odstranili da ne bi bilo tvrdo, da bi se što lakše umotala sarmica. Znači, to isto tako sve. Nemojte ništa da bacate, sve iskoristite. Budimo malo i ekonomični u ovoj našoj hrani. E tako, znači to smo sad posložili i sad kao što sam već rekla, paradajz, vidite kako ispalo roza boja kad se napravi sa vodom, nema veze, ovako ćemo znači da prespemo preko sarmica i stavimo u rernu da se zapeče. To ne treba dugo, znači samo nekoliko, šta znam, 10 do 15 minuta možda, ne treba više, ja ću baš da vidim koliko je, pa ću vam reći. I evo ga, dragi moji, nakon pola sata, znači samo pola sata je bilo u rerni, naša sarmica je gotova i sad može da se posluže. A ja ću kao uvijek na početku da vam pokažem kako izgleda presek i da vidite ono na početku šta ja to spremam. Eto, nadam se da ste zadovoljni s ovim videom, da ćete mi ostaviti komentar i komentar mi puno znači, makar jedan smiley ostavite ako ništa drugo. I do sljedećeg puta i do sljedećeg videa, ljubim vas puno i pozdravljam. Vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao.